Първа кореография. Звън чичи, звън чичи, звън цену ночь. Дойдите и купите от мене што још. Звън чичи, звън чичи, звън цену ночь. Дойдите и купите от мене што још. Звън чичи, звън чичи, звън цену ночь. Дойдите и купите овде нешто још. Хей! Dobro, zvončići, zvončići, bili smo kod vas u školi kada ste pravili sve ove lepe čestitke. Evo ovako, prvo ove tri lepe, mlade, slatke damice da nam se predstave. Adriana Ašanin, Saša, Mija Timko. E, ovako, znači sve je gotovo. Koji dan ste već ovde ispred škole? Pa već 3-2 dana. To prodajemo i skupljamo pare za našu školu. I koliko ste zadovoljni, koliko ste prodali? Pa, mnogo više nego što smo očekivali. Stvarno. A kako reaguju naši sugrađani kad vide šta ima na vašem štandu? Pa, dolaze, kupuju, pitaju šta ima i prodajemo puno. Najviše prodajemo jelkice. Da, jelkice i čestitke, suvenire i tako dalje. I ovako su oduševili, vas pitaju kako ste to napravili? Pa jeste, pitaju recimo da li ste vi to napravili, baš ste lepo napravili, vi ste lepe curice i tako. Eto vi. I onda jedan čovjek nam je dao dobrovoljno 500 dinara. Svaka da, samo prošao, mi smo to pevale i samo došao, stavio nam 500 dinara i otišao na sebe. Neka, neka hvala. Slušajte, onda vi to tako malo češće, na svakih jedno pola sata, vi zvončići, zvončići, je li tako? Da. Ne. Ajde da vidimo sad malo štandi, da vidimo kako se prode i da kupimo nešto. Može. Može. Ajde ovako da ja samo se malo ovako ubacim. Ti si blagajnik trenutno. Da. Zoveš se? Ana. Kako ti ide pisanje ovih priznanica? Može? Pa može. E, ajmo ovako sad. Ovo su jelkice koje svi hvale po gradu. Koliko su jelkice? 50 dinara. 50. Ovo? Isto jelkice. 20. A ovo? 50. 50. I što imamo još? A ove suvenire. I ove ikone su 80 dinara. U, kako su lepe. I šta vam, šta ovako najviše ide? Pa uglavnom jelkice. Jelkice se prodaje. I čestitke idu. A to? I jelkice isto. E, koliko je ta jelkica? 80. Baš je lepa. Daj mi tu jelkicu da uzmem ja za našu radioteleviziju. E, tako. Naravno, platit. E, skini to. E, tako. Dobro, ajmo sad da pitamo koga još. Dođi malo bliže. Dođi malo bliže. Kako se zoveš? Šta si beš upisao? Reci mi kako si ti zadovoljna, kako ide prodaja? Odlično. Je li je lepo što ste se, da kaže, malo i pomučila oko ovoga, ali ima vajde, tako? Pa da. Šta se tebi najviše sviđa od svih ovih suvenirčića? Pa ne znam, sviđa mi se sve. Sve ti se sviđa. Dobro, a prilaze ljudi? Da. Kupuju? Da. I zadovoljni ste sa onim što su... dobro. Ti, dođi bliže, da ne bi preko svih vas. Hvala ti. Kako se zoveš? Reci mi ti, ovako, u čemu si učestvovala, šta si pravila dok ste radili ovo? Pravila sam čestitke i pomagala sam mojoj učiteljici nižeg razreda da pravimo jakice. Da, ti si sad peti razred, tako? Da, pričale smo cijela četiri razreda. Da. Dobro, kako su ovako kad priđu dečice, prilaze manja dečica? Pa da, po neki put sa mamama, mi im onda pokažemo čestitke sa kućama, masama i tako. Znači, postali ste dobri trgovci. Da. Koliko ste još ovde? Pa, do jedan onda dolazi, kako da kažem, druga smena. Druga smena, da. Pa sutra opet? Opet. Dobro. A da li ste i na sajmu? Da, da. Kad ste na sajmu? To je od 7. Od 7 večeras. E, dobro, vidjet ćemo se mi na sajmu. Ajde, lepo prodajte, lepo zaradite i lepo posle utrošite te pare.
Hvala. Hvala vam što ste dobro. Sreći praznici. Sreći praznici. Mi igramo ovde, jednu nagradnu igru, plate nam 10 dinara, bacaju u korpu i ako pogode dobiju nešto, neke jelkice, tako da. 90 nam dam. To vidim, baš lepo. 50. Plaćno zvančićem. I igrale, pa da bom. Nekad ih ponudimo, ako priđu baš mlađe deca sa svojim roditeljima ili starateljima, mi ponudimo ako žele neku jelkicu da uzmu kao pop. Da. Eto vidim, baš ste, pravi drugari. Ajde, srećna vam nova godina i da lepo sve prodate. Hvala.